Ukućeni, dobroveče. Jeste li dobri? Jeste li dobro? Počinju prva pitanja novinara u ovoj sezoni. Ja vam želim puno sreće. Želim vam da budete, zapravo želim da budete iskreni večeras. Želim da, pa i one maske koje ste možda imali da padnu večeras. Večeras imate priliku da odgovarate na pitanja mojih kolega novinara i da onako jedan na jedan sa Sedmom silom razrešite ili objasnite neke situacije koje su eventualno bile sporne. Večeras će vam pitanje postavljati Milena Videnović, Srpski telegraf i portal Republika RS, Jovan Ilić, Blic Zabava, Ana Stanović iz Informera i Darko Tanasijević, Pink RS. I Darko, krećeš? Da, i počinje Darko Tanasijević. Dobroveče još jedno. Dobroveče, elito. Ste dobro? Nadam se da ste dobro i nadam se da ćete se večeras ponašati u skladu sa tim društvenim slojem kojim pripadate, eto. Sada kad ste već tu, da ćete biti dobri, da ćete se slušati međusobno, da nećete jedni drugim upadati u reč i da ćete pre svega u miru i s puno razumevanja i pažnje slušati svakoga kome budemo postavljali pitanja ove noći. Jel obećavate? Dignite ruku. Dobro, ko nije digao? Kačavenda? Digni ruku. Tako je, dobro. Vreme da krenemo. Krećemo od tema koje zaista intrigiraju kako sve vas među sobom, tako i čitav Balkan, pa i čitav svet koji prati elitu. Voleo bih na samom početku ove noći da vidim Aneli. Tamo ću ja. Tu. Slobodno možeš da se približiš meni, odnosno da staneš, da zauzmeš poziciju ispred TV-a. Možeš, slobodno, da bismo te lepo videli i čuli. Dobroveče. Kako si? Dobro sam. Htedoh reći, lepo izgledaš, eto da te pohvalim, da ti udelim kompliment kao džentlmen. Da li se osjećaš u skladu sa onim kako izgledaš? Pa ne baš. Ne baš. Tako sam i mislio. Hajde da pričamo o svemu što se tebi pa relativno skoro i nedavno izdešavalo i nešto što je u potpunosti preokrenulo tvoj život. Evo, mene interesuje da mi kažeš onako svojim rečima i svoj generalni utisak koliko se tebi život promenio i preokrenuo od kako se u isti umešala Stanija Dobrović. Pa, Darko, promijenio se iz korijena. Ja sam imala svoju porodicu, imala sam supruga, čerkicu, hvala Bogu imam i dalje čerkicu. Čerkica je sa mojom majkom ostala. Život mi se iz korijena promijenio. Ja sam došla u zadrugu da zaradim novac, imala sam svoju porodicu koju više nemam. Šta još da kažem, mislim. Preokrenuo mi se na opačke. Da li si uopšte mogla i da pretpostaviš da će ti se desiti takva jedna životna situacija da zbog druge žene, u ovom slučaju Stanije Dobrović, pa malte ne preko noći, kako kažeš, ostaneš bez porodice? Znamo koliko je porodica važna svakom od nas. Čini se, mislim, bilo bi normalno da je najvažnija, jel te? Pogotovo meni, jer sam ja imala baš skladnu porodicu, nas troje smo živjeli lijepo, ali to se uvijek može svima desiti, to se dešava 80% ljudi na polju. Ali naravno da nisam mogla pretpostaviti da bi mi suprug tako nešto mogao napraviti, pogotovo sa Stanijom Dobrović. Zanima me, Aneli, kako je izgledao tvoj život sa Asmirom pre Stanije? Kako vam je izgledala svakodnevica? Kako je bila priroda vašeg odnosa? Eto, malo bolje da upoznamo i tebe i njega u tom nekom svetlu. Pa živjeli smo lijepo. On je svaki dan išao na posao. Dolazio bi kući oko 5-6 popodne. Provodili smo tad vrijeme zajedno, otišli bi na neku večeru, ručak. Provodili smo dosta vremena sa svojom čerkicom.
Malte ne, bili smo 24 sata zajedno, osim kad on ode na posao, eto, tad smo bili samo razdvojeni. Nikad se nismo razdvajali, nikad nije otišao ni na jedan put bez mene. Eto, živjeli smo sretno, skladno. Da govorila si da se niste nikada razdvajali, osim, na primjer, kada ti odeš u Dubrovnik. Kad ja odem u Dubrovnik, da. Na mjesec dana. Tako je. Jel možeš da kažeš za njega da je bio posvećen suprug, posvećen otac, da je bio muškarac koji je bio stup porodice i posvećen svojoj ženi, svojoj ćerki? Naravno, 100%. Šta se to desi, Janeli, u čoveku da se tako preokrene, opet ću reći, čini se preko noći? Pa ne znam, Darko, ja stvarno to ne znam. Ja ne znam da ti odgovorim na to pitanje. I mene to zanima. Da si tražila odgovor na to pitanje? Da li od same sebe, da li od njega, da li od vaše familije, porodice, porodičnih prijatelja, rođaka? Pa od njegove porodice nisam to tražila jer oni mene nikad nisu prihvatili. Oni mene nijednom nisu nazvali, kontaktirali i pitali šta se to desilo između nas, zašto je do toga došlo. Nisu me nazvali ni pitali ni kako je Nora. Nisam nikoga imala da pitam, jer ja gore nikoga ne poznajem, Darko. Ja sam samo živjela sa njim i ja nisam imala ni jednu prijateljicu gore. Mi smo 0-24 sata bili zajedno. Ja, on i naša čerkica. On i vaše dete bili su čitav tvoj svet. A to može malo da pojačaju, jer ja ništa ne čujem. Evo, ja te malo slabije čujem u studiju, ali verujem da će se to u najkraćem mogućem roku rešiti. Dakle, negde zaključujem da su tvoj suprug i vaše dete tebi bilo čitav svet. Čitav svet, da. Zbog čega si naišla na ta zatvorena vrata kod njegove porodice? Zbog čega te nisu prihvatili? Pa, zato što sam ja jednostavno, evo, moj izgled te to važe. Imala sam puno veće grudi tada, puno veća usta, vjerovatno im je to smetalo. Poslije poroda sam odmah se dotjerala u formu, pisala teretanu, njima je i to smetalo, jer oni žive neki drugi život totalno. Čekaj, smetalo im je to što si ti išla u teretanu? Tako je, i što vodim brigu o svom izgledu. Što odem, što sam otišla na operaciju neku i tako. Znači, zaključujem da po tvojoj priči oni su bili vođeni nekim stereotipima, predrasudama i da su te nekako ukalupili i s tog razloga te nisu prihvatili. Kao mislili, eto, ja sam ta tu došla njega da iskoristim, da mu uzmem novce i da. Da. Znači, žena bi trebalo da sedi kod kuće, da samo isključivo pere, i da samo kuha, pere, pegla, kuva i da ima kosu prljavu vezanu u rep. Njegova majka, kad sam ja tek došla, prvo pitanje koje me pitalo, znam li praviti pitu. Dobro. Ja znaš? Ne. Ja si naučila među vremenu? Ne, nisam nikad htjela jer ja ne jedem pite. Molim lepo. Tako da, on je jeo sa mnom samo ribicu, neku laganu hranu. Pa dobro, zdrava ishrana, puna proteina. Zdrava ishrana, tako. Oni su po prirodi malo i pojači svi. Malo su jači, da. Ja sam htjela da njega dovedem do neke forme, da se malo utegne, da ljepše izgleda. A vidiš ti kakvu si medveđu uslugu zapravo samoj sebi učinila. Ti si htjela njega da negde stešeš, da ga dovedeš u red i on takav više ne jede pite, jede ribe i ode kod Stanije. Da, ode nekad kod majke da se najede pite i... Šta bi Stani ispremila za ručak? Pa njoj bi neki... Ne, neki parizer. Parizer? Da, parizera i paštete. Jel misliš da za bolje nije ili... Pa zato što je ona navikla na to i sad odjednom njen žal da se... Pa vidiš sad, jedu se školjke, morski plodovi. Pa sad školjkice, da. Ja bi je vratila na staro. Na parizer. Dobro. Reci mi, kako se osjećaš zbog pokušaja pojedinaca da oskrnave tvoj odnos sa Asmirom? Asminom, Asmin.
Asminom, pardon. Samim tim što, samim tim i vašu porodicu koju ste zajedno gradili, služeći se nekim argumentima i izgovorima da ste samo 3 godine bili zajedno, da se niste venčali kod matičara, da nemate brak sklopljen na papiru, već, kako kažeš, verski i tako dalje. Pa ne znam, Darko... Da te vređa, da te boli, ili te nervira? Boli me, jako me boli i ovih dana sam puno plakala, ali evo, odlučila sam da više neću uopće da slušam njihove komentare, niti me zanimaju. Naravno da me boli. Tu su bile mnoge osobe, pa nisu imali djecu, pa su ih sažaljevali, a ja koja imam čerkicu kući, na najgore načine moguće me pljuju. Koliko je teško slušati to? I opet odgovoriti, vidim i da si u nekoliko navrata, što se kaže žargonski, upala u vatru. To su ti neki učesnici ukućani zamerili da ne bi trebalo tako da se busaš i da se ljutiš. A opet s druge strane ti kažeš da te boli kada neko dovede u pitanje vaše porodične odnose, tvoj odnos sa svojim suprugom i porodicu koju ste zajedno gradili. Pa boli me, Darko. Naravno da sam par puta tu uletila i opsovala, ali to je bila jednostavno moja reakcija. Ja sam prvi put u realitiju i ja sam došla ovdje rastrešena, psihički nestabilna. Ne znam ni šta radim, ni gdje se još uvijek nalazim. Jel tebi Elita zapravo bila i jeste beg od neke sumorne realnosti, od neke svakodnevice, pune problema, pune patnje, strepnje, nervoze, ljutnje ili čega već? Da, upravo tako. Ajde da pričamo o toj prevari. Kada se dogodi prevara u nekom partnerskom odnosu, pogotovo u braku, tumači se kako je to došlo, do toga došlo, zbog čega, koji su uzroci, da li je moglo da se nasluti, šta u tom odnosu nije valjalo, pa je došlo do toga. Reci mi, da li si na bilo koji način mogla da naslutiš da te Asmir vara, da ti je neveran, da ti radi nešto iza leđa? Pa, jesam ja nekad to pomislila, naravno, ali uvijek... Uvijek sam se nadala da to nije istina, jer ja kad bi njemu to rekla, on bi meni govorio ja tebe nikad ne bi izdao zbog neke k i takve riječi. Nikad ne bi izdao takvu ženu, ti si moja prava žena, ti meni kuhaš, ti meni čistiš, ti si prava majka. I uvijek sam se nadala da to nije istina, iako sam ja naravno, ne mogu reći da ja nisam nekad sumnjala da on je takav tip. Ali sam se nadala da to neće napraviti. Jer mi smo htjeli još porodice, mi smo htjeli još djece da imamo. Dočekovali ste planove za budućnost. Tako je. I prethodnih mjeseci smo pričali o tome, prije nego što ću otići u Dubrovnik. Dakle, iz tvoje priče sada shvatam da je on o tebi imao, kako ti kažeš, najbolje moguće mišljenje o tebi kao ženi, kao partnerki, kao majici. Tako je. Njega je Darko uvijek čekao doručak, ručak i večera od mene, ispegan, opran. Pita do duše ne, ali nema veze. Molim? Kažem, pita do duše ne, ali nema veze. Tako je. Da se ne držimo te pita. Tako je. On je imao najbolje moguće mišljenje o meni. Eto, jedino što mi je zamjerao to što ja nikad nisam htjela više... Davala sam ja njegovoj porodici šanse. Nekoliko puta, ali oni su svaki put mene gazili. Koje su to situacije? Jel bi izdvojila neku situaciju da su ti nešto prebacili, da li na nekom porodičnom okupljanju, da su te diskriminisali, da su pokušali da te omalovaže? Bila je jedna situacija, kad sam ja bila trudna 7. mjesec, ja i on smo se nešto posvađali i njegova majka je mjesto njemu poslala meni poruku gdje je htjela je njemu poslati. To su najgore situacije, da. Da, gdje me najgore strašnije izvrijeđala i tu smo se mi posvađali i tu me je udario to što sam sinoć rekla. Ja sam sjela u auto, bilo je nekih 6 popodne. Udario te trudno? Da. Bila sam 7. mjesec trudnoće. I sjela u auto takva rastrešena i otišla kod majke u Sarajevo. Tako da, bilo je tu dosta situacija. Pa šta je rekla njegova majka? Kakva si ti? Ko si ti? Što ne valjaš? Pa ja ne bi govorila, Darko, iskreno, mene je sramota to što je ona meni pisala.
Mene je sramota. Ona je njemu pisala i poslala je slučajno meni poruku. Da, da, razumeo sam, da. I onda sam ja, naravno, njome uzvratila, nisam joj ostala dužna. I onda je ona meni govorila, on tebe ne voli, on je zaljubljen u jednu drugu ženu, on nju voli, a ja u 7. mjesecu trudnoće. Mislim, to su bile najstrašnije moguće uvrede sa strane njegove porodice. I ja sam i preko toga prelazila. I kad bi se pomirili, to bi jako kratko trajalo. Oni bi opet meni nalazili neke mane. Zašto je otišla u Dubrovnik? Zašto ona izlazi sa svojim prijateljicama? Sve im je jednostavno smetalo. A dok je on bio paralelno u vezi sa Stanijom Dobrojević, da li si ti po njemu osetila da je prema tebi možda malo hladniji, da je rezervisan, da vam manjka možda intime, ljubavi, nežnosti, nečega? Ne. Ili on čovek širokog srca pa ima ljubavi za sve? Ne, Darko. On, kad se počeo dopisivati sa Stanijom, on je i dalje meni pisao. On nije bio siguran da li će on otići u Ameriku. I samo je jedan dan taj došao kad mi je rekao da dođem po svoje stvari i da on ide. I pričala sam tu, ja to nisam vjerovala dok nisam došla i dok nisam njega vidjela u avionu. Čula da mi šalje glasovne poruke iz aviona. Od ozgor me je jako, jako vrijeđao. Govorio mi je najstrašnije uvrede. Dok je bio u Americi? Dok je išao prema gore i dok je bio gore. I čak mi je govorio da držim jezik za zubima. On je očekivao negdje od mene da ću ja kad tad puknuti, da ću nešto napraviti javno. Ili da ću se možda njome javiti i tako. Jesi li pokušala ti da stupiš u kontakt sa Stanijom? Ne. Nisi joj ništa slala na Instagramu? Ne, Darko, to je meni ispod nivoa. Da se ja javljam nekoj ženi. Ne bi to što je Stanija... Ne, razumem te skroz, nego znaš, žena u tim trenucima možda ni ne rasuđuje kako treba i želi da iskali bes na kakav god način, pa se možda sutra i pokaje i shvati da to možda nije bilo ispravno i najmudrije rešenje. Darko, dolazile su meni situacije. Bila je tu jedna osoba kojom sam se ja savjetovala i... Jednostavno, eto, nisam napravila. A reci mi kako si reagovala, opiši mi taj trenutak kada si ti shvatila da je konkretno Stanija ta koja se tebi umešala u život, umešala u brak i da je Stanija ta osoba zbog koje tebe suprug ostavio. Pa užasno, Darko. Ja sam bila prikovana za krevet doslovno. 20 dana sam svaki dan kući plakala. Bila sam u crnoj sobi zatamljenoj. Niti sam jela, niti sam pila. Imala sam 51 kilo, ja sam spala za 10 dana na 47 kila. Užasno, mislim, ne znam kako to da opišem. To se nekome treba desiti, sve ovo što se meni desilo, da bi to neko znao. Njima je sad lako mene osuđivati i govoriti da sam ja lažljivica, da sam ja petljanac. Eto, nek se svima njima to desi pa nek vide. Negde se nameće pitanje, eto to te pitaju neki ukućani, da li bi na isti način reagovala da si saznala da je to neka devojka Marija Petrović neka ili Stanija? Potpuno na isti, potpuno na isti. Meni je tu najteže palo što je to počelo treći dan nakon što je on gore došao. Dok te slike nisu još bile objavljivane, on je bio tu par dana. Nije meni toliko sad bilo to teško, ali kad ti vidiš crno na bijelo... Kako ne? Sliku svoga supruga, kako drži rukicu, njegov sat... Darko, ne znam kako da ti opišem taj osjećaj. Pa pokušaj. Eto, kakav je osjećaj? Ti sediš kod kuće u toj zamračenoj sobi, ulaziš na neke društvene mreže i gledaš slike njih dvoje u ljubavi, happy couple... Darko, ja sam se tu noć spremala sa prijateljicom da izađem na večeru. Sredila sam se, obukla sam bijelu haljinu. Tamo sam bila na izlasku i ušla sam prije nego što krenem vani, ušla sam na njen Instagram, pošto sam ulazila svakih 10 minuta. Ja kad sam to vidjela, Darko, meni srce samo što nije iskočilo. Eto, ne znam kako da opišem kako sam se osjećala. Užasno sam se osjećala.
Ja moram da kažem, apropo te priče, da je on sve vreme, kako smo saznali, sedao na dve stolice i bio sa njom, a s druge strane ispitivao taj teren kod tebe, da li ga ti dalje voliš, da li bi ti njemu oprostila. Naravno. Pa znam da sam video i poruke gde on tebi kaže pa veruj, ni meni nije svejedno zato što se sve izrašavalo ovako kako se desilo. Da. Gledalci sad odoh mogu da odu na portal pink.rs gde smo objavili prepiske do kojih smo došli. Ja vidim da je on tebi čestitao rođendan, koji inače je 11. augusta, ali da? Yes. Gde ti je čestitao rođendan na Instagramu, gde ti šalje vatrice, gde ti odgovara na sve te storije u trenutku dok je sa Stanijom, ili da? Dok je sa njom, da. I tu si čak i naljutio što mu nisi isprvo odgovorila i što mu se nisi zahvalila i kaže sledeći put ti neću čestitati, ajde da tako kažem. Koja je poenta? Šta je poenta ovih poruka? Ako si me već ostavio zbog nje, ako ti je ona bolja, lepša, ako ti je lepše tamo, ostavio si mene i dete, šta sad hoćeš? Darko, on je meni svaki dan, ne mogu reći baš svaki dan pisao, tih mjesec dana što je bio gore, 28, on je meni sigurno pisao 24 dana. Tu su bile najgore moguće uvrede, ali pisao mi, naravno, jednu noć sam izašla, pjevao je o Džogani, izašla sam sa svojim društvom. Kad je vidio onaj da sam ja izašla, i tu mi je pisao poruke, vidim da imaš široko društvo, sad ćeš mi izgubiti ovih 28% što je ostalo. Mislim što sam ja bila u šoku. Znači, čekaj, nije problem, ti i on ste muž i žena i potpuno je okej da je on u Majamiju sa Stanijom. A ja ne smijem izaći sa društvom. Svojom ljubavnicom u tom trenutku, a ti ne smiješ sa društvom da izađeš u grad. Da, kao potpuno ću ga izgubiti tih 28% što je ostalo. A šta je ovo što je ostalo? Pa ne znam šta je ostalo. Šta tih 28%, ja ne znam šta je. Znači, treba da budeš srećna i zahvalna što ti je toliki postotak zapravo sebe ostavio. Darko, on je jednostavno jedan manipulator. Ko zna šta znači manipulator? Jel si ti mogla ranije da na nekim, što se kaže, dnevnim ovim stvarima, svakodnevnim, da ti shvatiš da on ima tu manipulativnu crtu i da to vrlo vešto radi, da na nekim klasičnim tim uobičajenim primerima on zna da ti možda obrne mozak i da izmanipuliše tobom? Pa nije on mogao manipulisati baš sa mnom, jer ja sam njega kontala. Ja sam uvijek znala kakve on stvari radi i da je on manipulator. I mi smo se svađali oko tih stvari. Mi se nikad nismo svađali oko nekih da je on mene okrivljavao, da ja nešto radim, da ja s nekim pišem. Ja sam znala da je on manipulator, ali ja sam se uvijek... Evo ti biti konkretno, izvini, pošto te ispitivu u tim prepiskama gde si, s kim si, za kunicu, dete, da nisi bila, ni sa kim i tako dalje, dok ste bili zajedno u ljubavi, da li on nikada dovodi u sumnju tvoju vernost, tvoj moral, da li je smatrao da si promiskuitetna, da li ste imali svađe u tom nekom kontekstu i smislu? Nikada, Darko, on bi meni čak prvi govorio, ajde u Dubrovnik, idi dole, odmori se, imaš svoju kuću, idi mjesec dana, imam prijateljicu najbolju koja živi u Zagrebu i on zna da sam ja 0-24 sata u kući i da je meni dosadno da nemam prijateljice i tako bi mi rekao, ajde idi otiđi do prijateljice. On je meni 100% vjerovao i kad ja izađem, mi smo stalno na kameri, stalno na telefonu. Svako 10 minuta on meni piše gdje si, šta si, slikaj mi. Znači, znao je 100% da ja ništa loše ne radim. Jer me je puštao uvijek. Sad mi je govorio, ajde otiđi, idi odmori se, ja ću ostati sa malom. Znači, bio je suprug.